Sam naziv ove rase ukazuje na njegovo poreklo. Yorkshirski terijer nastao je u engleskoj pokrajini Yorkshire i to pre samo 100 godina, ali je munjevitom brzinom postao jedan od omiljenih kućnih ljubimaca. U Englesku su stigli iz Škotske, odakle su ih doneli radnici iz industrije vune. U potrazi za poslom doselili su se u Yorkshire, a njihovi terijeri sparivali su se sa domaćim terijerima, usled čega je nastala nova i jedna od najpoznatijih rasa pasa na svetu, Yorkshirski terijer. Znači, ovo je Yorkshirski terijer koji malo sad netipičan. Zašto? Zato što mu ošišana dlaka. Yorkshirski terijeri inače imaju dugu svilenkastu dlaku i onda baš izgledaju onako grofovski. Međutim, u slučaju ako nemate vremena da tretirate tu dlaku, ona traži puno vremena i pažnje i nege, onda mogu i da se šišaju. Svi koji nešto znaju o psima, u terijerima uvek vide vrlo energične, razigrane, ali prilično hrabre pse koji ne prezaju od borbe i sa mnogo većim protivnicima. Zapravo, kad pogledate ovog lepotana, nikad ne bi mogli da kažete da je on izrazito zaštitnički nastrojen prema vlasniku i ukućanima. To je velika duša u malom telu. Spadaju malo u prgave pse, imaju jako izražene čuvarske sposobnosti, čuvaju svog vlasnika, teritorijalni su vrlo i malo vlasnici treba da povedu računa kad ih izvode napolje da ne ulaze u konflikt sa velikim psima, zato što oni nemaju svest o tome da su mali i da su psi od 2 kilograma, već misle da su zveri od jedno 100 kilograma i onda tu može da dođe do konflikta između velikih pasa i njih. Verovali ili ne, ovaj pas ima i neke karakteristike mačke. Naravno da ne mjauče, ali jako ga nerviraju miševi, pacovi i drugi glodari. Ukoliko imate kuću sa dvorištem i nekog od ovih glodara, će vas Yorki vrlo brzo osloboditi ovih napasnika. Znači, oni su u stanju, ako osete miša, da budu na tom mestu danima dok ga ne oteraju ili dok ga ne srede. Za glodare su agresivni, oni su se ranije koristili za hvatanje glodara, pacova, miševa i tako dalje. Zato im je tako negovana ta dugačka dlaka da bi vlasnik mogu da ga uhvati za tu dlaku kada se nađe u rupi da bi ga spasio da se ne zaglavi u rupi. Tako da spadaju vrlo srčane pse. Yorkshirski terijer spada u dugovečne rase pasa. Većina ih doživi 15 godina, a sve su češći slučajevi da dožive i 20 godina. Naravno, to je vezano za uslove života koji im se obezbede, a na prvom mestu tu je pravilna ishrana. Koliko je ishrana važan element u održanju dobrog zdravlja Yorkshire terijera, najbolje govori podatak da je jedna od najvećih kompanija koja se bavi proizvodnjom hrane za pse i mačke prvi put u istoriji napravila specijalno formulisanu hranu za određenu rasu, upravo namenjenu ovoj rasi. Yorkima su jako osetljiv stomak. Znači, dajte mu parče parizera, dobit će krvavi proliv. Dajte mu nešto od vaše hrane, dobit će proliv suzovi. Halapljivi su, hoće da jedu vašu hranu, ali su vrlo osetljivi na tu hranu i ne treba im davati tu hranu. Znači, granule su broj 1. Ukoliko odbijaju granulu, uvek može da se kupi neka konzerva i da se pomeša sa granulama, poješće to i navići će se na to. Pored osetljivog probavnog sistema koji možete pomoći hranom koja je namenjena upravo Yorkshire terijerima, pripadnici ove rase imaju izraženu osetljivost na pljuvačku buve. Alergijske reakcije su prilično burne i zbog izrazitog i snažnog češenja vrlo često naprave ozbiljne rane po koži koje se potom veoma teško leče upotrebom antibiotika i kortizonskih preparata. Zbog toga je potrebno redovno ih štititi od buva pa i krpelja. O ostalim zanimljivostima vezanim za Yorkshire terijera gledajte u narednoj emisiji Klinike Vet.